I pozdrav Stubir, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas u ovoj epizodi radimo terasu na kućici na drvetu i pravimo postolje za dvorac. I ljudi moji, vidite koliko sam ja tu kopala zemlje i drveta samo da bi napravila okolo. Mada i to će nam biti malo. Pogledajte koliko je ovo. Sada mogu da poletim, pokazala bi vam, niste svjesni koliko je ogromno. Mada ako bude bilo malo, kopat ćemo još, ali ne u video pošto će oduzeti puno vremena. Pa ajde odmah da počnemo da pravimo terasu, da ne gubimo puno vremena. Da ovdje u kući sam kopala jako puno kamena, mislim da ima preko 1000 nešto blokova da sam računala. I da, ovdje sam stavila još 3 ovako česta pod dupla, čisto da bi bilo simetrično, pošto ovdje ima 3, a više nisam imala mjesta da stavljam kamena, pa sam stavila i tu. Čisto vidite, ovdje je sad prazno, tu sad nema ništa. Ne mogu da ga otvorim. I onda moram da polupam gore. Ovako, treba će nam ovo nam uvijek treba i ovo će nam trebati. Dajte da podsjepamo. Vidite, svakako ništa nisam stavljala, tako vidite, prazno. Jedino tu ima kamena i tu ima još puno kamena. To sam rekla, nisam uzela drvo, što baš i nije dobro. Ovako. Da napravimo i da počnemo da gradimo. U prošloj epizodi smo rekli da ćemo napraviti terasu i da napravimo postolje dvorca. Ne znam da li ćemo stići baš za dvorac, pošto želim da bude dosta velika terasa. Ne znam, ako niste pogledali prošlu epizodu, napravili smo interijer ove lepe kućice i stavili smo vrata. Mi tu dole nemamo ništa, ali mada ako padnemo, pašćemo u vodu, ali ovako tu će ići terasa i bit će baš lepa. Čisto ovako tu da počnemo da gradimo, pa ako nam ostane malo vremena, napravit ćemo postolje od dvorca. Pošto ne znam da li ćemo stići sve za ovu epizodu. Dvorac će se praviti ne znam koliko dugo, pošto ste vidjeli koliko je samo ono ogromno. Tako da ne mogu ništa da vam kažem. Ako pišite dole u komentare, recimo sa čim bi još mogla da ukrasim interijer našeg dvorca. Već ste pisali u komentare, napravi držač za armor, stavi neka odela i tako to. I da, nisam rekla dok sam kopala kamen, našla sam još malo metala i to ću vam posle pokazati. I vidite kako će nam biti lepa terasa. Šta sam još htjela reći, sad sam brzo htjela reći pa sam zaboravila. Da, pišite dole u komentare šta bi još... jabuka. Šta bi još... ja nisam uključila zombije. Ja se izvinjavam. Dok sam kopala zemlju, kopala sam i po mraku samo da mi ne dolaze zombiji pa sam ih isključila. Stvarno se izvinjavam što do sada nisam igrala sa zombijima, zaboravila sam da sam isključila. Vidim da mi se ne troše batačići. A ja rekao, zaboravila sam da uključim. Mogla sam odigrati cijelu epizodu bez jednog zombija. Što baš nije cool, to je dosadno. Bolje igrati da se malo i brineš da te neko ne ubije. Tako, sad ovo pravimo da bude ovako. Sad ovo neće biti iznad baš nečega, nego će čisto biti nastavak lepe kućice. Tu će recimo biti jedan sto. Tu će biti recimo čest, neka peć i napravit ćemo tortu. Da, to sam htjela da danas napravimo neku lepu torticu. I to je to. Evo, mislim da proširimo za još jednu kocku. U stvari za još 2 i to će biti dovoljno. I opet mene svrbi nos. Ne znam, ja kad uzimam Minecraft mi uvijek svrbi nos. To neka sreća. Jer vi možda znate da je to neka sreća. Ako znate, pišite dole u komentare. Eto, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno. Zaboravila sam da uzmem ograde, tako da ajmo brzo do kuće da uzmemo ograde i da ogradimo našu malu terasu. Ovo nam dosta brzo ide, tako da ćemo vjerojatno stići da napravimo postolje dvorca. Pošto snimamo već samo 4 minuta, tako da bit će dovoljno. Imamo još 16, to jest 15.
Da, evo tu je taj 32 metala, ovdje nisam ih pekla, zaboravila sam. Koliko mi tu imamo ograde? 23, da li će to biti? Ma bit će dovoljno, ali ajde da ponesemo čisto bijelog drveta radi reda. Ako ne bude bilo dovoljno, da napravimo. Sad je podne, imamo vremena, neće još pasti mrak. Tu su naše ovce. I da, recimo pisali ste mi da pravim kao one male zastavice, da ukrasim vunu i tako to. Sad ćemo mi to uraditi iznutra dvorca, ali prvo da završimo našu lijepu terasicu. Tako, gradimo. Ja nekako više volim da šaram, recimo, vidite, belo, brown, da ne kažem crno drvo. I nemam dovoljno dobre, pa sam ponela belog drveta. Čisto da napravimo. Se ovako pravi ili obrnuto? Obrnuto. Imamo za 6. To će biti sasvim dovoljno i bit će još viška. To tako lijepo izgleda. Oko tu negdje da bude recimo neka ugaona kao fotelja. Ne fotelja, nego kauč. Mislim, to će biti stepenica, naravno. Mislim, to me najviše liči na taj, da kažem, kauč, ali ajde. Da napravimo ovo. Čekajte. Čisto radi reda. Bit će tamo dovoljno. Evo ovako. Mislim, to me nekako najviše podsjeća. Ja se izvinjavam na moje gramatičke greške. Nisam nepismena, ja samo nekad znamo da grešim. Svi mi ljudi grešimo, pa to je normalno, Bože. Tako, mislim stavimo što jedno. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 3. Stavimo ovako. 1, 2, 3. Pa da bude viška, ne. Nek bude. Stavimo ovako 1, 2, 3. Ne. 3. Čujete kako vibrira. Pa to je Sakir telefon. Ostavio ga je u sobi da mi pošalje sliku dvorca. Sad ću da vam pokažem. Ne znam da li će se vidjeti. Čekajte da okrenem. Vidite, ovako nekako će izgledati naš dvorac. Ne znam koliko dobro vidite, pošto vidim da se ne vidi baš dobro. Ali otprilike takav nekak dvorac je da bude. Veliki, lijep, naravno. No, hajde da napravimo nešto malo čestova. Mislim da će biti dosta. Ako čujete Luku da šmrca, on je tu trenutno pored mene, sedi i gleda kako ja igram. Čisto da se ne čudite da li ima duhova ili nema. Šalim se, naravno. Nemamo mi duhova u kući. Duhovi ne postoje. I da, napišite da u komentar, da li vi verujete u duhove. Pošto meni je po to neka najgluplja stvar na svijetu što sam ikada čula da neko veruje u duhove. Bože ti sačuvaj. Pošto sad trenutno nemamo kamena, moramo otići po kamena da uzmemo. Imamo u čestu i to puno. Aj, taman će mrak pa da idemo na spavanje i sutra da završimo terasu. Mada mogli bi prije spavanja da napravimo 3 kofice, pošto ipak ako ćemo praviti tortu, treba nam kofice. Opet. Ja čekajte da isključim. Izvinjavam se. Evo, isključila sam lijepo vibraciju. I tako, treba da napravimo 3 kofice i da napravimo... I ne tako. Dobro, ću staviti ovako sad, bez razloga. I da, vidite, ovako se pravi. To ćemo praviti kad budemo pravili zatvor. Ali ja i dalje mislim da nemamo dovoljno metala da pravimo zatvor, tako da izvinjavam se. Još ne možemo. A gdje ćemo naći kravu? To će biti zanimljivo naći kravu. Čekajte da uzmem kamena. Čisto da ne zaboravim. I zašto još uvijek ne bude spavam? Pozatvorimo vrata. Gledamo zalazak sunca. Vidite ovo. Mogu da dignem samo jednu obrvu. Da li možete li vi
Baš me zanima. Što ja imam prirodni talent. Zezam se, malo izgledam ko budala. Nisam napravila sugar. 1, 2. Dosta mi 2. Jaja imamo. Ali nemamo mleko. Jej! Izrazla nam je bundeva. Gdje ćemo sad da nađemo krave? To će biti zanimljivo. Stavit ćemo ipak ovo u ruku ako iskoči neki zombi. Ne daj Bože, daleko bilo. Svih koji gledate, pomerite se s mesta. Odmah. Naređujem vam. Da li se ovo i dalje nije? Nema veze. Ona glupava pećina koja je u prvoj epizodi eksplodirao. Glupavi creeper. Ja u životu neću naći kravu. Ovo će biti jako zanimljivo. Joj! Jebistemo. Da li je to bio vuk? Ne, to je bila kokoška. Da, uzet ćemo malo cveće da možemo napravimo one boje, da možemo da bojimo vune. Ovo će biti dovoljno. Nema krave. Kad sam ih sve poubijala u prvoj epizodi. Zbog mesa. Ali nisam mislila da izumrete. Mislila sam samo da mi date meso. A ne trebaju mi kokoški, trebaju mi ove. I ovo ćemo uzeti. Ne znam da li znate šta je to. Ali to je kao glina od koje možemo da pečemo, da dobijemo cigle. I onda kad dobijemo cigle možemo da pravimo saksiju za cveće. I upravo sam potrošila jednu sekiru. Idemo to brzo da pokupimo. Ne vjerujem da ćemo naći kravu. Ali ajde da pokušamo još jedan krug pa da se vratimo kući, da završimo bar terasu. Ako ne nađemo sad krave, naćemo u sljedećoj epizodi. Pa jednom ćemo je naći, daj da malo jedemo. Ne možemo više ni da trčimo koliko smo gladni. Tako. Tako. Trčimo malo cveće, baš slatko izgleda. Da sam da dođem da uzmem mesa. Sad napravit ćemo hleba. Meso ćemo sad da se peče. O, imamo mi tu već mesa, ali ajde da stavimo još. Imamo i stakla. Tako. Lepo. I da usput da napravimo hleb, to smo zaboravili. Čisto da ne budemo gladni. Ništa od torte za ovu epizodu. Šta ćemo? Tako. Treba nam ovo. U stvari, daj još da pravim. Stavimo je u kuću. Ne treba nam 3, ali ajde. Tako. Lijepo ćemo uzeti pola uglja i staviti ovo i ovo da se peče. I od ovog ćemo uzeti pola i to ćemo staviti tu čisto da ima. I ajde da odemo već da završimo. Moram da požurimo. Evo ovako tu. 1, 2, ne tu. Sad kako ovo uradim? Aha, shift. To sam zaboravila. I ovo sam uprskala. Čekaj, spusti se. Shift. I može i ovo ovako. Čisto da bude lepo. Tu će ovako biti tortica. I sad za ovu terasu. Držit ćemo lepo shift. Za ovu terasu je sasvim pristojna. Ništa preterano. Može da ima tu kao neke
police. Iako to ni nešto sad ne liči, ali ajde. Zbog ove tu agrade. Ma neka tu bude torta, tu nek bude taj kao švedski stol. Evo, to je to. Lijepa mala terasica. Idemo brzo da pravimo postolje od dvorca. Pošto imamo još 5 minuta, možda će ovo biti malo duža epizoda, za nekih 4-5 minuta, možda bude 25. Zato se izvinjavam, ali ne možemo brže od života. Dajte da ostavimo ovo, nepotrebne stvari. Pošto će nam trebati dosta mesa za svo ono kamenje. Hleb i hrana, to ćemo ostaviti, to nam treba. Ne treba nam za sada drvo, ne treba nam ovo, treba nam ovo sve. Čekajte prvo da ostavim lijepo jednu sekiru, ne treba mi, ne treba. Ovo da ostavimo ovo, ajde ovo čisto radi reda da ostavimo. I ovo tu i sad da uzmemo kamen. Vidite koliko sam nakopala, čoveče. Dobro, tu više nema. Tako. Sad, ja sam zamišljala dvorac ovako tu da bude voda. 1, 2, 3, 4, 5. Znači tu će onako negdje kao reka neka biti. Tako da moramo da odmerimo i ovako tu. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Čisto radi reda. Sad tu će ovako izgledati. Tu će biti taj kao prvi. Sad tu će iza svaki će biti jedna kula. Znači, i tu će biti za jednu kocku više. Tako da će to ovako tu, a ne, sam ponela. Pa naravno da nisam ponela kramp. Bravo, Jelena. Ono najvažnije sam izostavila. Mislim, posle kamena. Evo ga. Šta sad ostavit ću? Ostavit ću jednu turu kamena. Sad će već i mrak, čoveče. Još jedan ćemo pokupiti. Tako. Tu će izgledati ovako jedna mala kulica koja će biti u visinu. Znači, čekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Znači, dobro. Skontali smo otprilike. Tu će ovako ići tu. Što nisam odmerila 5 kocki. 1, 2, 3, 4, 5. Biće ovako tu. 5. I sad za jednu više. 1, 2, 3, 4, 5. Sad ja se izvinjavam što to ovako sad izgleda glupavo. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tako. To je treća. Druga kula. Ne to raditi, Jelena. Vidite koliko će to biti. Zato sam rekla pišite 1, 2, čekaj tam 3. 1, 2, 3, 4, 5. Eto, taman. Znači, čekaj. Sad 1, 2, 3, 4. Ne, za jednu manje. Vidite koliko će to biti iznutra. Jednostavno ne znam šta da napravim. Tako da molim vas dole u komentar pišite šta bi još mogla da pravim iznutra u dvorac. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sve nisam trebala tada podsjepavam, ali nema veze. Znači, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I još ovako tu i to je to.
Gdje sam ja otišla? Ajmo brzo primjeraka da završimo bar. Stoga moramo opet malo više. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. To je to? Ne, 6 mora biti. Ne! Ajmo sad brzo da pokidamo i da begamo na spavanje i da odjavimo epizodu. Stuberi, sad će mrak izvući se zombi i neko će da me ubije dok ja ne stignem do kreveta. Vidite kako to izgleda? Ne. Čekajte, pogledamo ujutro još jednom i mislim da sam malo preterala. To nisam, 21 minut snimam. Mislim da je to sasvim dovoljno za jednu epizodu. Nisam trebala sve da otvorim, ali vidite koliko će to biti. Tu će biti ovako 4 velike kule. Tu će ovako biti veliki zidovi. I tu će ovako biti ogromna reka. Da li je ovo 5? 1, 2, 3, 4. Nije 5. Smanjit ćemo ovo. Ajme to odmah da uradimo. Čekajte sam da pokupim čisto jednu ogradu. Tako. Biće malo viška. Ali nema veze, sve za vas, sve za dvorac, sve. I hvala vam puno što me gledate i što je moj najpopularniji video. Stvarno hvala na svojoj ovoj podršci. Puno vam hvala. Stvarno, ovo će biti tako glupavo, sad što. Moram da pokupim onaj kamen koji sam pokupila. Nema veze. Znači, tu će biti okolo reka, tu će biti velike kule. I to će tako da izgleda. Čekajte samo da sad se popnem tu. Čisto da lepo mogu da odjavim epizodicu. Stuberi, to bi bilo to za ovu epizodu. Napravili smo postolje od dvorca. Izgleda super. I to će biti za početak. Ovo će trajati dugo epizoda, pošto to treba dosta vremena da se napravi. Super, to bi bilo to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!